Dobro, 4 sekunde, ovo snima, a imamo i ton. Dakle, tabla je delimično obrisana, zato što nastavljamo sa discontinuous conduction modom. Evo, startovao sam vreme. I šta nam treba od jednačina? Treba nam ovo, to je uslov za discontinuous conduction mod. Onda, treba nam kako izgleda i out, ovo su bili sve među rezultati. Ok. Dakle, šta mene sad zapravo interesuje? Da bih našao ove dijagrame, da bih odredio u potpunosti, ja moram da znam koliko je V out. Dakle, moje pitanje je V out jednako znak pitanja. Jedna varijanta je da ja prescribe V out, dakle da umjesto strujnog izvora na izlaz vežem naponski izvor i taj naponski izvor će da kaže koliki je V out. Međutim, taj V out mora da obezbedi rad u discontinuous conduction modu. Taj V out koji dovedete s polja mora da bude veći od ND sa 1 minus D puta V. I tada imate V-out. Kad imate V-out, ova formula ovde vam kaže koliko je E-out. Dakle, E-out će biti jednako D na kvadrat V-in, D na kvadrat V-in sa 2FSL puta V-in sa V-out. Ups, jeste. V-in sa V-out. Možete ovo V-in da dignete na kvadrat, sada nije više značaj. Dakle, to je to. Dobili ste kolika je izlazna struja. Kada ste propisali koliki je V-out, dobit ćete koliko je D2, evo ga, dobit ćete koliko je V-out, V-out kroz N i tako dalje. Dakle, sve je rešeno ako ste s polja doveli V-out. Dakle, to je prva situacija. Naravno, postavlja se pitanje šta će da se desi ako je potrošač onako kako je nacrtano da je u pitanju strujni izvor. To je druga situacija koja je zapravo prikazana ovde. Dakle, to je situacija 2. U toj situaciji vi ćete bez muke da dobijete koliko je V-out. Uzmete pa rešite po V-out i dobijete V-out koji izgleda kao D na kvadrat V-in na kvadrat, da ga napišem sada tako, sa 2FSL. Dakle, šta je to? To je nekakva struja puta napon, to je nekakva snaga, evo tako, i onda to još treba da podelimo sa E-out, znači puta 1 sa E-out. Ok. Dakle, šta ovde vidite? Vidite da kada raskačite potrošač, kada i out teži nuli, što je normalna stvar da odspojite potrošač, da nema potrošača. Recimo ovde imate sijalicu, to je bio jedan moj vatromet primer. Dakle, imate sijalicu i ta sijalica lepo svetli i onda kada pregori sijalica zasvetli konverter, tako on se zapali. Zašto? Zato što napon skoči na beskonačnost, jer sijalica postane otvorena veza, nema potrošača i kako nema potrošača postane zbog otvorene veze, V-out teži beskonačnosti. Dakle, kad I-out teži nuli, V-out teži beskonačnosti. Ovaj slučaj vredi razmotriti, ali to razmatranje ću da uradim još na jedan način. Pogledajte koliko je I-out kritično. Dakle, I-out kritično je jednako 1 kroz N puta V-in sa 2FSL D što množi 1 minus D. Ok, DDP, baš je. Šta ću da uradim sada? Sada ću ovu formulu da ubacim i out kritično. Dakle, koliko je V out u slučaju da je i out kritična vrednost? To će biti D na kvadrat, V in na kvadrat. Tu će da se skraćuje svašta polako, sa 2FSL. Puta 1 sa i out, to će biti N puta 2FSL sa V in puta, šta imamo dalje? Imamo 1 sa d što množi 1 minus d. I kao što sam vam najavio, skraćivaće se svašta. Prvo, ovaj vn će da se skrati s ovim kvadratom. 2fsl će da se skrati sa 2fsl. D na kvadrat će da se skrati sa d. I tu dobijete, da vam je napon, ono što ste očekivali. Dakle, dobijete n, d, dakle d je ovo ovde, n, 1 minus d nam ostaje, dakle kroz 1 minus d, i ostaje nam još samo jedno v puta v. I to je napon koji ste dobijali, koji je predviđao continuous conduction mod. Dakle, sve u redu, saglasni su vam rezultati. Na granici između continuous i discontinuous conduction moda, za ovo i out kritično, vi dobijete izlazni napon kao u continuous conduction modu. I onda kako će vama u izlaznoj ravni da izgleda kriva regulacije? Izgledat će ovako, ovde je i out, ovde je v out. Ok? I sad ja imam jednu konstantnu vrednost u continuous conduction modu i to je nd sa 1 minus d puta v in.
kad uđemo u discontinuous conduction mode, imam 1 kroz x, imam nekakvu hiperbolu koja izgleda ovako, i ta hiperbola vam je određena sa jednačinom koja je ovde, da je ne prepisujem sad. A struja koja je ovde je i out kritično, dakle ova struja i out kritično se nalazi ovde. Ovde će biti nula. Dakle, da biste obezbedili Vout da bude konstantno, šta vi morate da imate? Vi morate da imate duty ratio koji će biti određen zahtevanim Voutom. Dakle, šta ćete da dobijete? Dakle, mene sad interesuje da rešim ovo po D. Naravno, to ja nikad ne bih radio ručno, čak mislim da neću ni ručno sada da radim, a mogu, možda i hoću, samo sačekajte da vidim šta ću da nacrtam sada. Dakle, ovo ovde će mi biti i out, ovde će mi biti i out kritično, i ovde će biti neki duty ratio za continuous conduction mode. Dakle, u continuous conduction modu šta ćete dobijete? Dobit ćete da vam je D sa 1 minus D, jednako V out kroz N V in, dakle V out kroz, je li tako, N V in, dobro, N V in, odakle ćete da dobijete D C C N, da ja to ne rešam sada, dakle to se svede na linearnu jednačinu sa jednom nepoznatom, dakle no big deal, dakle rutinski možemo to da uradimo. A šta ćete da dobijete u discontinuous conduction modu? U discontinuous conduction modu ćete da dobijete da vam je d na kvadrat jednako, d na kvadrat dobijete odavde. To će biti 2fsl i out, znači 2fsl i out, kroz d na kvadrat smo rešili, je li tako? Dakle, d na kvadrat je kroz šta dobijemo? Dobijemo v in na kvadrat dole. Nadam se, nisam ništa zaboravio, nisam, i gore još moramo da dodamo V out. Dakle, V out ste propisali, V out sa V in na kvadrat, da vidim samo dimenzijono da nisam nešto promašio, V out sa V in na kvadrat, to je 1 kroz napon, 2 FSL, da, u redu. Prema tome, dobit ćete D C C M, koje će biti jednako, kvadratni koren iz 2 FSL, 2 FSL, V out i out, V out, kroz, neka bude ovde V in na kvadrat, puta i out. Dakle, kao što ste imali kod svih konvertora do sada, u continuous conduction modu ne zavisi vam duty ratio od i out, u discontinuous conduction modu vam zavisi i to zavisi po kvadratni koren zakonu, dakle, otprilike lako. I ovo vam fiksira V out, dakle, ovo je duty ratio koji će vam držati V out konstantno. Dakle, morate da imate regulaciju, pogotovo u discontinuous conduction modu, kada su variacije duty ratio značajne. U continuous conduction modu će postojati male variacije duty ratio zbog gubitaka, da bi se kompenzovali gubici koji u ovom modelu nisu uračunati. Osim toga, imajte u vidu da ovaj V in je promenljiva kategorija, da to on ima neki svoj ripple i to treba kompenzovati, njegove variacije se kompenzuju variacijom duty ratio. Prema tome, ovaj DCCM isto zavisi od toga koliki je Vin. Dakle, Vin koji je promenljiv mora da se kompenzuje promenom duty ratio. Da, to je to. Mislim da nije big deal, a nemam gde sada da izvodim tu trivialnu jednačinu, dakle, šta je u pitanju, dakle, D sa 1 minus D je jednako nekom a, pa vam je onda d jednako a minus a puta d, pa vam je d 1 plus a jednako a, pa vam je onda d jednako a sa 1 plus a, pa vam je to a jednako v out sa n v in, v out kroz n v in, i tako dalje. Dakle, mislim, ovo sad već računanje na salvetama i na kovertama, prema tome nije nikakva mudrost, dobit ćete tačno koliko je, ništa se fundamentalno neće tu otkriti novo. Dakle, ovo je bio drugi slučaj. I postoji naravno treći slučaj, i taj treći slučaj je kada je potrošač otpor. Dakle, naponski izvor smo završili. Taj slučaj koji je, kada je potrošač otpornik, smo imali kao ozbiljan slučaj ranije, i taj ozbiljan slučaj je bio ozbiljan zato što smo rešavali kvadratnu jednačinu, pa je bilo malo više fizikalije. Međutim, intelektualno tu nema ništa novo, dakle, to je potpuno trivialna stvar. Evo ga ovde taj treći slučaj, i taj treći slučaj će da kaže da je V out jednako R out. V out
je jednako R puta i out. I tada kažem da je V out jednako, pardon, da je I out jednako, znači V out kroz R je jednako D na kvadrat V in, D na kvadrat V in, kroz, neka bude ovdje V in na kvadrat, vidjet ćete malo kasnije zašto, kroz 2FSL, 2FSL, puta, V in smo već zbrinuli, puta 1 sa V out. A taj 1 sa V out ću da pomnožim sa V out ovdje, pa će ovdje biti V out na kvadrat. Sad, šta imate? Imate da vam je V out, rješavanjem gornje jednačine, jednako plus minus, pa šta će da bude? Dakle, postoje dva rješenja, ovo je dalje kvadratna jednačina kako je bila, samo što je lako rešiva, jer je pun kvadrat, pa će biti, kada iskorenimo to, bit će koren iz R sa 2FSL puta, samo polako, da malo ovo popravim da lepše izgleda, da neće fundamentalno da promeni utisak, puta šta, šta je ostalo, dakle V out, dobro, to je koren, R sam prebacio na desnu stranu, izvukao sam koren, puta D, puta V in. Ok, šta ćemo da uradimo sledeće? K ćemo da definišemo kao i do sada, kao 2FSL kroz R, što se tipično u discontinuous conduction modu za sve konvertere definiše tako. Onaj znak koji će da otpadne je znak minus, zato što imate pozitivan izlazni napon, vidite na koju stranu vodi dioda. Prema tome dobit ćete da vam je V out jednako D kroz koren iz K puta V in, odnosno da je M jednako D kroz koren iz K. I ovo je tipičan rezultat koji ste imali kao i za bug boost konverter. Ok. To je to. I sad vi se pitate možda zašto nisam obrisao još uvek ovo što se nalazi na desnoj strani, jer nam waveforms nisu bili potrebni. Odgovor za to, ima li pitanja ovde? Dakle, ovde bih hteo da, mislim, nadam se da vam nije problem da nađete ovaj D u continuous conduction modu, dakle DCCM, koji se nalazi odavde. Čekajte, da li ima smisla da vam to napišem? Dakle, da je taj DCCM jednak, on će da bude šta jednako? Biće A, to je V out send in, V out sa N V in sa čim 1 plus A, znači to će biti N V in plus V out kroz N V in, mislim da ovo fantastično vidite, uzmem i obrišem, dakle taj DCCM će biti jednak DCCM, evo da ga napišem sada, DCCM je jednak V out sa V out, V out sa V out plus n v in. I to smo završili. Dakle, to je i ta trivialnost je izvedena ručno i to je to. E sad mi se pitate zašto nisam obrisao desnu stranu. Dakle, mislim da sam sada zaokružio celu stvar i sve najgluplje poslove, uključujući rešavanje linearne jednačine sam vam uradio. Odgovor je model konvertera za discontinuous conduction mode. Zašto? Zato što mi je potrebno kako izgleda i in. E sad da bih uradio to i in, od toga je zapravo i počela moja potreba za rešavanje. Da bih označio i in, treba da oslobodim ovaj pomoćni račun da obrišem, pa kada je već na putu da bude obrisan, za slučaj da zaželim posle da ga ne bi izvodio, evo ovde da označimo i in. Zbog ove oznake je cijela ova priča sa continuous conduction mode duty ratio i izvedena na kraju. Dakle, mene sada interesuje koliko je i in srednje. Ok, mislim da mi ovo više ne treba, ali mislim da će mi ovo uskoro biti potrebna nova krpa za brisanje table, pošto je ovo u katastrofalnom prvom izdanju. E sad vidite šta propuštate kada ugasim snimanje dok brišem tablu. Ok. Fuj. Dakle, angus. Dakle, šta je ostalo? Mislim da je ostalo da se promeni krpa. Hop. Excuse me, malo gubimo vremena sada, ali neće biti strašno. Zaista mi smeta da pišem po odvratno prljavoj tabli. Umereno prljavoj tabli se što može podneti, ali preterano prljava baš ne ide. Evo ga. Dakle, to je to i to je ovo. Baš je. Dakle, gde smo sada? Ostali smo kod srednje vrednosti i in. Dakle, veliko i in je jednako i in srednje, što je jednako i S srednje.
Dakle, i in je jednako. Koliko je is sred? Evo ga ovdje dio. Dakle, to je jedna polovina. Pardon, pre te jedne polovine da upišem jedan sa ts. U pitanju srednja vrednost, jedan sa ts. Puta jedna polovina. Ta jedna polovina je zbog površine trougla. Osnovica trougla je dts, zato sam i zaboravio taj ts da upišem jer znam da ću da ga skratim odmah, puta i1. Što je jednako jedna polovina d puta i1. A i1 je ostalo napisano on purpose na desnoj tabli, to je v in kroz ln puta d puta ts. Što je jednako d na kvadrat sa 2fs ln puta d. Odakle imate onu čuvenu relaciju da vam je v in kroz i in srednje vrednosti su jednake d na kvadrat, pardon, nije d na kvadrat, nego 2fs ln, recipročna vrednost, dakle to će biti 2fs ln kroz d na kvadrat, što ćemo da definišemo kao Re, kao emuliranu otpornost. A šta imamo na izlazu? Na izlazu imamo, gde je jednačina? Evo je, V out puta I out, to je izlazna snaga, je jednako, aha, to je D na kvadrat sa 2FSL puta V in na kvadrat, znači V in na kvadrat kroz RE. I ovo je, dakle, ovaj kvadrat nije precrtan, nego je samo tu prošla linija sticajem okolnosti, dakle, ovaj kvadrat važi, da ne zaboravite. I šta to znači? To znači da konačno imate loss free rezistor. Dakle, Sigmund Singer, dakle plus minus V in, ovde će biti I in, i ovde je izvor konstantne snage, ta snaga je snaga koja se disipira na ovom Re. I to će biti P od T, obično se tako označava, ovde je plus minus V out, ovde i out, i vama se kao loss free resistor ponaša flyback konverter u discontinuous conduction mode. To sam vam možda pominjao negde davno, pre više od 20 godina, bliže 30 godina, laserske diode su bile nauka. Dakle, to niste mogli lako da dobijete i bile su za specifične namene, već možete zamisliti šta je. I onda jedan moj kolega koji se mučio sa laserskom diodom, ako je napajate iz naponskog izvora, hoćete da je spalite, može da se desi. Zašto? Zato što ona se zagreje, pa kako se zagreje, ako držite konstantan napon, to nije samo laserska, ne bi bilo koja dioda. Međutim, obične diode obično ne napajate tako. Dakle, otprilike ovako izgleda karakteristika diode. I onda imate VBE, evo ga ovde VBE, i taj VBE ima termički koeficijent dVBE po dT, dakle ovo VBE, ajde neka bude VD, ovde će da bude ID, i to VBE, da budemo usaglašeni sami sa sobom, neka ne bude napon između baze i emitera, mada je suština potpuno ista, nego neka bude napon na diodi, čekaj da biš na ovo, dVD po dT pri konstantnoj struji, diode je jednako otprilike minus 2 milivolta po stepenu Celzijusa. I što se događa? Uzmete i uključite lasersku diodu, ona se zagreje, ona ima malo drugačije karakteristike, ali suština je ovo, kažem, znam podatak na pamet za običnu diodu, i uključite na naponski izvor diodu, šta će da se desi? Ona se zagreje. Kako se zagreje? Tako napon forward voltage dropa padne, tako struja poraste, tako još više greje, pošto se još više disipira, tako forward voltage drop još više padne, struja još više poraste i bam, spalite diodu. Dakle, da ne biste zbog ovog negativnog temperaturskog koeficijenta spalili diodu i da biste bili sigurni, već ćete ovako. Napravim ja jedan flyback konverter koji radi o discontinuous conduction mode. Podesim ja njemu manje više precizno koliko je RE, tako da manje više znam kolika mi je ulazna snaga. Izlazna snaga je otprilike to. I to je to. Ne možete da spavite. Ako on malo promeni napon, malo će se promeniti struja, ali snaga na toj diodi će da bude konstantna. To je dosta interesantno za raznorazna svetleća tela kojima hoćete da dajete konstantnu snagu.
S druge strane, to jest sa primarne strane, sa uvozne strane, interesantna je emulirana otpornost. Ali to je tema za ispravljače sa visokim faktorom snage, a za to treba da sačekamo još reda mesec dana. Negde pred krajem ovog predmeta ću vam pričati oko toga i pričat ću vam o master radu Majka Medigana koji je upravo ovo iskoristio, a on je došao posle, kod Boba Eriksona, posle Sigmunda Singera i posle Loss Free Resistor i on je iskoristio Loss Free Resistor kao ispravljač sa jediničnim faktorom snage, što je to doba bila super interesantna tema. I mislim da kada smo ovo prošli, dakle, ovo je model flyback konvertora za discontinuous conduction model. Dakle, prošli smo tri tipa potrošača, idealni naponski izvor, idealni strujni izvor i otpornik, treći je bio otpornik. Prošli smo model za discontinuous conduction mod koji je loss free resistor i ovo je poslednja analiza discontinuous conduction moda koju ćemo raditi na ovom predmetu. Dakle, u buduće ćemo se uglavnom baviti continuous conduction modom, a discontinuous conduction mod će biti nežno osjećanje na ružne kvadratne jednačine i to će biti to. Ok. Naša sledeća tema je nešto specifično. Pogledajte šta je to. Ovde imate prekidač koji se isključuje. I ovo je stvar koja se s jedne strane ja gnušam, ne prekidač koji se isključuje, a s druge strane to je dosta dobar posao podešavanja snabera. Šta su to snaberi i šta je problem sa ovim prekidačem? Da li će to, ne mogu da vam pokažem, tap, ugasim svetlo ili upalim svetlo. Nekad ste možda gasili bojler. Iako je bojler sa termostatom koji je tada uključen, kad gasite bojler, možda primetite neku plavu zelenu svetlost koja ide iza prekidača. Aha. Onda imate verovatno razne tetke strine uine, koje od vas kao studenta elektrotehnike očekuju da im popravljate sve po kući, uključujući i prekidač koji pregoreva. I sad, ako se sećate tih kupatilskih prekidača, uvek vam se spali prekidač na bojleru. A oni drugi koji su za svetla ostanu, zato postoje oni Alink Connell moduli koji su dosta zgodni za 16 ampera, koje ćete da menjate, dakle ja uglavnom se tim sportom bavim kod raznoraznih rođaka, ostalom jednostavnije zameniti prekidač nego ih slušati dok pričaju, dakle da zamenite taj modul samo iz te serije prekidača koje ste napakovali, što je dosta zgodna stvar, jer uglavnom ti bojlerski pregorevaju. Zašto bojlerski pregoreva prekidač? Prvo, zato što je struja kroz bojler prilično velika, jer je to veliki potrošač električne energije, ima malu otpornost, pa tu utječe velika struja. I drugo, zato što postoji rasipna induktivnost. Dakle, ono što spaljuje vaš prekidač bojlerski je rasipna induktivnost. I ta rasipna induktivnost mreže je, kad je merite tu negde oko 100 mikrohenrija, imajte u vidu da oni mali kalemovi kod baka boosta i bak boosta su vam reda 10 mikrohendija. Dakle, 10 puta više od toga vam se nalazi kao rasjetna induktivnost mreže do vašeg bojlera. I onda, kad imate nekih 16 ampera, kroz tih stotinjak mikrohendija, to bude jedna pristojna količina milidžula koju vi spalite na prekidaču prilikom svakog gašenja. I tako gašenje po gašenje, varnicu po varnicu, vaš prekidač se spalio. Dakle, naš problem sada je problem rasipne induktivnosti. Model savršenog transformatora koji smo imali ovde još uvek nije dovoljno dobar i morat ćemo na neki način da rešimo problem rasipnih induktivnosti. Ali da bismo problem rešili, moramo prvo da ga razumemo, pa je sada sledeća tema modelovanje rasipnih induktivnosti kod transformatora. Pauza za brisanje table, sad bi bilo previše da brišem ovo. Dakle, ima li pitanja? Nema, pauza. Ok. Vi se pitate sada zašto ne vidite tablu koja je sveže obrisana, nego vidite nešto drugo, odgovor je ovaj. Dakle, što sam htio da vam pokažem? Htio sam da vam pokažem sledeće. Spomenuh vam mrske mi prekidače na bojlerima. I šta mi palo na pamet, baš me zanima koliko je to mili džula koji se spaljuju svaki put kada isključite pod strujom koja protiče vaš prekidač. Kaže ovako. Prvo, jedna polovina L puta I na kvadrat je to ta količina milidžula koja ode u toplotu. Dakle, to je 0.5, to je jedna polovina. Da kažemo da je induktivnost 100 mikrohendrija, koliko je struja? Recimo 2 kW da je grejač, pa to podelimo sa 230 V, pa dignemo na kvadrat, ali to je efektivna vrednost, pa treba da pomnožimo sa koren iz 2 da dobijemo maksimalnu vrednost, pa onda puta 2.
zbog toga, dakle, koren iz 12 kvadrata je 2. I dobijem nekih 7 milijoula otprilike, dakle, Anja S, zvezdice 1, E3 je oko 7 milijoula. Naravno, tih 7 milijoula je ako isključite prekidač u vrhu, dakle, u vrhu napona, odnosno u vrhu struje. Neće uvek tako da se desi. Dakle, ono, kao što sam vam rekao, nekoliko milijoula je svako gašenje, pa tako i na termostatu, tako vam i na prekidaču i tako gašenje po gašenje vi spalite prekidač. Mada sada ti prekidači traju duže, ranije nisu baš bili dugotrajni, ali to je što je. Dakle, vraćamo se nazad, ja mislim da mogu da ubijem ovo, i mogu ovo da ubijem i sada se vraćamo na tablu, evo je kamera i evo se. Dakle, šta je sad moje pitanje? Moje pitanje koje moram da rešim, to je da objasnim sebi, jeste pitanje kako da modelujem rasipnu induktivnost. I odgovor na to je linearni transformator. I ovo je naslov iz predmeta koji se zove teorija električnih kola. Tamo vam napišu jednačine, kako izgleda jednačina, karakteristika elementa, to je palo out of the blue i sada se rešavaju jednačine. E, ajde da vidimo malo suštinu šta je to što. Prva stvar je, kaže ovako, ja imam ovde struju I1 i imam dva kalema koji su spregnuti kalemovi. Super. Dakle, ovo je napon plus minus V1. Oni bi teoretičari kola to označili sa U1, međutim nemojte preterivati, ne mogu baš to da radi. I ovde imam drugi kalem. Taj drugi kalem će imati na sebi plus minus napon V2 i imaće struju I2. Ok, to je to. Ta dva kalema su spregnuti i imaju međusobnu induktivnost M. Ovo će da se zove L1, ovo će da se zove L2. L1 i L2 su njihove sobstvene induktivnosti, M je njihova međusobna induktivnost. I sada pozovemo se malo pod malo T, da su oni recipročni, da s jedne strane, druge strane itd. I dobit ćete karakteristiku elementa iz osnova elektrotehnike ili elektromagnetike, ako ste slučajno birali taj predmet, da je to L1, DI1 po DT, zamislite elektromagnetika izborni predmet. Završite elektroniku i ne znate šta su elektromagnetski talasi. Dobro, nisam ja učestvovao toliko u upravljanju tih nastavnih programa. Plus M, DI2 po DT. U ostalom, tema nam je rasipna induktivnost, da ne idemo u širinu. V2 će biti jednako M, DI1 po DT plus L2, DI2 po DT. I ovo je vaša karakteristika elementa koja proističe iz Faradejevih zakona elektromagnetske indukcije. Imate dve struje, te dve struje prave dva magnetska polja, ta dva kalema se malo gađaju, malo se ne gađaju, ima nekog rasipanja fluksa i to je to. I sad ja hoću to da ekvivalentiram sa nečim što mogu da razumem. Jer ovo mi je u opštem slučaju diferencijalna jednačina drugog reda. Naravno, ja mogu to da napravim da bude diferencijalna jednačina nultog reda. Kako? Tako što stavim na pobudu I1 i na drugu stranu stavim pobudu I2. I onda kada ste to stavili, vi imate izvode ova dva generatora ovde, to su nezavisni izvori, i dobijete V1 kao zbir dva izvoda, i dobijete V2 kao zbir dva izvoda. Rešeno vam je odmah diferencijalna jednačina. Vama se izvod I1 pojavljaju kao nezavisan izvor ovde, a izvod I2 se pojavljaju kao nezavisan izvor ovde. To ste takođe učili u teoriji električnih kola, zove se algebarska degeneracija, a sada da se ne šalimo, to se detaljno obraćuje na energetskoj elektronici 2, gde priča model stanja detaljno i algebarsku degeneraciju i koje što drugo. Dakle, to je to. E sad šta mene interesuje? Dakle, ovo je u opštem slučaju sistem drugog reda, diferencijalna jednačina drugog reda. I šta čekujete od mene? Da ja online ovako na tabli rešavam diferencijalnu jednačinu drugog reda i da vidim šta se događa? Ne. Meni treba neka ekvivalentna šema, koja je pitanje percepcije, koje je pitanje kako da ja svedem ovu diferencijalnu jednačinu na nešto što je meni blisko, na nešto što ja mogu da razumem. I odgovor za to postoji i sreća postoji druga tabla. Odgovor za to kaže, čekaj ovako. Ja u principu imam nešto što je transformator koji je idealni transformator. Od toga sam počeo. I taj idealni transformator ima 1 prema n prenosni odnos. Nažalost, ja idealni transformator ne mogu da napravim, nego moram da imam magnetizacionu induktivnost Ln. Ok. I ovo što sam vam nacrtao do sada je savršen transformator. Dakle, 1 prema n i imam magnetizacionu induktivnost koju sam vezao Ln. Nisam baš lepo nacrtao, međutim, ajde da popravimo to malo, iako mi nije nikakvog značaja, nego mene samo nervira. A ovo neću da ispravim što je ukošeno i to je to. Važi. Super. Međutim, sad više nemam idealno spajanje fluksa.
I šta ću kažem? Ma dobro, to je ista stvar kao da sam ovde na red dodao jedan kalemčić i taj kalemčić će da se zove hop, L sigma 2. Neka bude 2. Ok? Ovde će da bude plus minus V2, ovde će da bude I2. A ovde ću da dodam na red jednu rasetnu induktivnost koja će da se zove L sigma 1, hop, hop, i ovde će da bude plus minus V1. I ovde će da bude I1. Ok, super. I već iz aviona vidite da ovo nema veze s mozgom na prvi pogled. Zašto? Zato što imate jedan kalen, drugi kalen, treći kalen, a ovde imate samo dva kalena, samo dva izvoda. Dakle, imate sistem trećeg reda koji vam modeluje sistem drugog reda. Međutim, nije to baš sasvim tako. To je tako na prvi pogled, ali na drugi pogled vi kažete, aha, ovde je I2. Ja ovde imam N puta I2, a ovde imam 1 puta neku struju. Kolika je ta struja? Ta struja je N I2. Jer N I2 puta 1, što izlazi iz tačke, treba da bude jednako N puta I2, što ulazi u tačku. Dakle, to I2 je struja druge rasetne induktivnosti. I1 je struja prve rasetne induktivnosti, a ovde mi je struja koja je, ups, da je napišem ovde, bolje sam stavio dole oznaku, I1 plus N I2. To je jednako I L N. Dakle, struja magnetizacije je jednaka ponderisanom, ali linearnom algebarskom vezom povezanom strujama dva kalena. Prema tome, ovde imate samo jedan početni uslov. Dakle, nisu vam linearno nezavisne sve tri struje, dve su vam linearno nezavisne, pošto postoji jedna veza koja ih uslovljava. I zbog toga je i ovaj sistem drugog reda, iako ima tri kalena. Ali to je tek početak problema koji ćemo imati. Šta ja sad hoću da uradim? Ja ne znam koliko mi je Lm, ne znam koliko mi je L sigma 1, ne znam koliko mi je L sigma 2. Dakle, imam tri parametra i ne znam koliko je N. N je četvrti parametar. Imam četiri parametra koje ne znam. A ovde znam koji su mi parametri L1, L2 i M. Mogu da dodam i četvrti parametar K, koji se definiše kao M kroz koren iz L1, L2. Međutim, on ne nosi nikakvu novu informaciju. Dakle, ja imam tri parametra koje znam, L1, L2 i M. Kad njih znam, mogu da odredim i koliko je K, što je samo način da kažem koliko je N, ali ja na osnovu poznavanja tri parametra treba da odredim četiri parametra. To će da bude problem. Ok. Prva stvar, hajde da mečujemo ovu šemu i ovu šemu. Dakle, ove dve šeme treba da se ponašaju jednako. Ovo je samo pitanje percepcije i vizualizacije, koja meni treba da olakša razumevanje šta se događa u kolu, koja meni treba da olakša da ja projektujem kolo i rešavam probleme u kolu. Hajde da vidimo šta ću dobiti. Prva stvar, aha, imam koliko je ILM, koliko je napad VLM. VLM je jednako LM D po DT od ILM, što je jednako LM, pa onda to će da množi DI1 po DT plus NDI2 po DT. Dakle, to mi je napad na magnetizacionu induktivnosti. Zato sam mi opisao ovako D puta DT puta ILM, a ILM uzmem i plug-in odavde, dakle DI1 plus N puta DI2 po DT. Ok? Cute. Šta je sledeće? Sledeće je koliko je V1. V1. E, vidite, ovdje imam koliko je V1. To V1 i 1. VLM, čekaj, ovako mi sam lepo napisao koliko je to VLM. Dakle, ILM, malo da ja samo prepakujem ovo da vam bude lepše, koliko uopšte možete da vidite bez obzira na promenjenu kameru. Dakle, ovo ovde će vam biti hop, hop, struja, a ovde će vam biti plus minus VLM. Ok, valjda možete da pročitate da ovde piše VLM. Dakle, šta mi je V1? V1 je jednako VLM plus napon na sigma 1. Dakle, L sigma 1, DI1 po DT. VLM je ovoga ovde. Dakle, koliko će da bude V1? To će da bude VLM. Aha. D1 po DT, ovako, to će biti LM plus L sigma 1, što množi DI1 po DT, ok? Pa onda šta još imam? Imaću još plus NLM plus NLM DI2 po DT. Ok, to je V1. I ovo mi je prva jednačina,
koja treba da mi se gađa sa ovom jednačinom VR. Okay? Šta je sa drugom jednačinom? Koliki je napon ovaj ovde? Plus, minus, on je m puta VLM. Znači, m, VLM. Znači, V2 je jednako n puta VLM plus L sigma 2, L sigma 2, DI 2 po DT, što je jednako. Koliko je n puta VLM? To bi već bilo malo previše da računam na pamet. To će biti NLM puta DI 1 po DT plus n na kvadrat LM DI 2 po DT. Prema tome, i još treba na to da dodam, dakle to je VLM plus L sigma 2, L sigma 2, DI 2 po DT. Okay. Dakle, V2, to je druga jednačina, će biti jednako N puta LM DI 1 po DT, okay, plus, i sad izvučem DI 2 iza zagrade, dakle, ostaće mi N na kvadrat LM plus L sigma 2 DI 2 po DT. I ovo je druga jednačina. I šta ja hoću? Prva stvar koju vidim, to je da nisam mnogo promašio. Dakle, n puta lm mi je ovde, n puta lm mi je ovde. N i m. Dakle, ima šanse, jer da sam tu dobio dva različita broja, ne bi bilo šanse da se poklopi s ovim. Dakle, ima šanse. Prema tome, ona treća jednačina koju ću imati je da je m jednako n puta lm. Dakle, mene zanima koliko je L1, zanima me koliko je L2. Iz moje kvalitne šeme. Koliko je L1? Lm plus L sigma 1. Lm plus L sigma 1. Ok? A koliko je L2? L2 je jednako, L2 je jednako, gde je L ga? N na kvadrat Lm, N na kvadrat Lm plus L sigma 2. Ok. S leve strane su mi tri poznate veličine. Sa desne strane su mi četiri nepoznate veličine. Lm, L sigma 1, L sigma 2 i n. Super. Šta ovo znači? Ovo znači da imam jedan stepen slobode. Dakle, ja mogu da lupim neku stvar, nešto što meni odgovara i da na osnovu toga izvedem jednačine. Ok, prva stvar. Prvi metod jeste metod koji se odnosi na induktivnosti. Jel se sećate kako izgleda induktivnost i broj navojaka? Dakle, kažemo neku induktivnost i ona je jednaka AL puta broj navojaka. Kako ćemo zovemo taj broj navojaka? N smo već potrošili kao Turns ratio, neka bude veliko N. AL puta N na kvadrat. Dobro. To u prevodu znači dobro, induktivnost imam, da je ona proporcionalna broju navojaka. Aha. Broj navojaka na kvadrat, izvinjamo se. Sad sam razmišljao na koji način to da uvedem. E sad, kaže ovako, možda bi mi bilo zgodno da ovo L1 i L2 iskoristim da ih povežem sa Turns ratio, da dobijem koliki je Turns ratio. Dakle, pretpostavimo da postoji nešto što je vaš ALZS, jedinstven. I onda će mi L1, kad ostavim da je I2 jednako nuli, L1 će mi biti AL za to jezgro, AL, puta N1 na kvadrat. Okay? A onda će mi L2 biti, kada ostavim primar transformator otvoren, AL puta N2 na kvadrat. A N turns ratio je N2 sa N1. E, to je ono što sam htio da vam pokažem. Kakve veze ovo ima sad? Sad sam zakomplikovao celu stvar, tako da sam uveo još gomilu novih parametara. N1, N2, AL puta N na kvadrat, AL, dakle, mnogo stvari novih. Međutim, šta je suština? Suština je ovo. Aha. Koliko mi je L2 sa L1? L2 sa L1. To mi je jednako AL N2 na kvadrat kroz AL puta N1 na kvadrat, što je jednako. AL-ovi se skrate, onda će biti N2 sa N1, pa sve to na kvadrat, što je jednako malo N na kvadrat.
to mi je jedan od načina. Šta možete da uradite? I možete odmah da kažete, a, super, znam koliko mi je L1, znam koliko mi je L2. Kako ja te L1 i L2 merim? Pa merim ih tako što raskačim drugi port i onda izmerim induktivnost. I onda izmerim prvu induktivnost, drugu induktivnost. Super. Pošto su mi te induktivnosti AL puta N na kvadrat, ja mogu da nađem brojeve navojaka. Pošto nađem brojeve navojaka, nađem njihov odnos i to je to. Ok, super. Dakle, N mogu da usvojim, ovo će biti prvi metod. Kažem da je N jednako koren iz L1 kroz... Nije L1 kroz L2, nego koren iz L2 kroz L1. Izvinjam se. Dakle, koren iz L2 kroz L1. I ovo je fizički model, dakle, ovo je blisko fizici. Koren iz L2 kroz L1. Okay. To je vaš N. Dakle, dobio sam koliko je N. Kada sam dobio koliko je N, to jest izmislio sam koliko je N, ja mogu manje više lako da dobijem sve ostale parametre. Dobro. Šta imam? Imam da mi je N puta Lm, znači N puta Lm, da je jednako velikom N. Što je jednako? N, to je koren iz L2 kroz L1 puta Lm je jednako N. To znači da je Lm, evo je, Lm, je jednako koren iz L1 kroz L2, koren iz L1 kroz L2 puta M. Znam koliko je L1, znam koliko je L2, znam koliko je M, znam da izvučem kvadratni koren, što sam dobio. Međutim, nećemo baš da stanemo ovde, nego ćemo da kažemo još nešto. Koliko je M? Dakle, Lm je jednako koren iz L1 sa L2 puta M. M je K koeficijent sprege puta koren iz L1, L2. L2, L2 se skrati. L1 i L1 su L1 na kvadrat, koren iz toga je samo L1, znači to će biti jednako K puta L1. Dakle, druga varijanta vam je da vam je Ln jednako, to ga izrazite u terminima koeficijenta sprege, to će biti jednako K puta L1, znači K L1. Ovo je pomoćni račun koji sam izveo, da sam znao koliko će mi prostora biti potrebno, drugačije bih to napisao, međutim sad je kasno. Prema tome, taj pomoćni račun ste imali, nema potrebe da stoji više na tabli, neka to bude K puta L1. Ok, to je to. Dobro. I to smo završili. I sad ćete vidjeti koliko je ovo zgodno, K puta L1. 42 već, mislim 42 od početka časa. Dakle, ovo je jako zgodno. To ćemo da završimo sada ovu verziju. A ona kaže sledeće, aha, to je K puta L1. A koliko mi je L1? L1, pogledajte, ja moram da mečujem L1 sa ovim ovom. Čekajte, i evo da ovo uravim. A već je uravljeno koliko je L1. Dakle, L1, pomoćni račun opet, je jednako Lm. A koliko je Lm? To je K puta L1 plus L sigma 1. Dakle, L sigma 1 koje tražim je jednako L1 minus K puta L1, što je jednako 1 minus K puta L1. Super! Dakle, L sigma 1 je jednako 1 minus K puta L1. I vidite koliko vam je parametar K zgoda. Dakle, ja to mogu naravno sada da uzmem da je K jednako koren, M sa koren iz L1 i L2, pa da uzmem da upakujem tu i da dobijem nekakav rogobatan izraz. Međutim, ono što je interesantno, to je ovo. Dakle, da je to 1 minus K puta L1. Vidjet ćete malo kasnije zašto. I šta mi je još ostalo da mečujem, da vidim koliko je L sigma 2. Jedina jednačina koja mi obuhvata L sigma 2. Lm je napast, on se javlja u 1, 2, 3 jednačine. L sigma 1 u jednoj, L sigma 2 u drugoj. Prema tome, kad rešite Lm, vi ste dosta toga uradili. L sigma 2. L sigma 2, druga rasetna induktivnost, je jednaka L2 minus m na kvadrat, n na kvadrat, Lm, što je jednako, što je jednako. E sad ovako, to je L2, tako, L2, minus, gde je n na kvadrat? N, L, n na kvadrat je L2 kroz L1, puta Lm, gde je Lm, to je K puta L1, K puta L1. Pazite kako se lepo ovo skrati, i onda dobijete da je to jednako L2, što množi 1 minus K. Odnosno, ovo da ga napišem ovde drugačije, L sigma 2 je jednako 1 minus K puta L2. Ovaj izbor parametara mi zovemo u narodu prirodan izbor parametara. Zašto? Zato što T
Strnost ratio je prirodno koren iz L2 sa L1 zato što vam je induktivnost AL puta N na kvadrat. Što vam nisam ja pričao još iz razloga kako se projektuju kalemovi, to ću da ispričam malo kada pripremimo teren za kolokvijum. Jer to mi traje 3 časa, oslonit ću se za sada na vaše znanje ili neznanje iz osnova elektrotehnike. Pitanje koliko ste se bavili time uopšte. Dakle, prirodni je sistem zato što imate N trans ratio prirodno kao koren iz odnosa dve induktivnosti. Dakle, to smo rešili. Kada to uzmete i zamenite, dobijete da je LMK koeficijent sprege puta L1. Sasvim lepo. To možete da izrazite i u terminima L2, tako što iskoristite ovu jednačinu. Da znate. Drugo, dobijete L sigma 1 kao 1 minus K puta L1 i L sigma 2 kao 1 minus K puta L2. Šta se dobija kada je K jednako 1? Ako je koeficijent sprege jednak 1, tada je situacija čista. Lm je jednako L1. L sigma 1 je jednako 0, L sigma 2 je jednako 0. I onda se ceo vaš model svede na ovo ovde, na savršen transformator. Ovo nestane, ovo nestane, Lm postane L1. I time je sve završeno. Dakle, zašto L1? Zato što, kako se meri ta induktivnost magnetizaciona? Tako što raskačite drugi deo. Kad raskačite drugi port, kad raskačite sekundar, otvorite ga, onda ovde struje nula, ovde struje nula, jedino što ostane to je L1. Dakle, ovo je prirodni sistem koji se slaže, koji se baš lepo slaže i koji je sasvim dobar što se tiče razumevanja fizičke suštine. Još ću sada da uradim jednu stvar pre nego što prekinem ovaj čas koji je već istekao, a to je da izbacim jednačinu koja je neprirodna. A jednačina koja je neprirodna je ovaj koren. Dakle, ovo će samo da se zove K puta L1. Zašto sam to izbacio? Da vam ne kvari pogled. Zato što ovo vam najlepše opisuje šta je kod fizičkog modela rasipanja i gde se ono vidi. Dakle, ako je koeficijent sprege 90%, 99%. 99% L1 će da bude magnetizacijona induktivnost. 1% je rasipanje. Koliko će da bude na zadnjoj strani, na sekundarnoj strani rasipanje? Pa opet 1%. 1% čega? Sekundarne induktivnosti. I ovo fantastično, lepo, nama prirodno objašnjava šta se događa u transformatoru. Međutim, ima jedan mali problem. A taj problem je, baš lepo što to lepo objašnjava, što ja imam sad fizičku suštinu i razumevanje, ali meni je to teško za računanje. Meni je nekad zgodno da napravim neki drugi izbor. I ti drugi izbori su totalna pokvarenost jer vam omogućavaju mnogo lakše računanje, ali nemaju veze sa fizičkom suštinom. To ću da vam pričam na sledećem času. Da, još jedna stvar, ovo nema po knjigama, dakle ovo nigde ne postoji, ovo je verovatno prvi put da je dokumentovano izvan priče koja je na predavanjima bila i onih skripti koje treba da se update-uju na vašem sajtu. Ok, pauza.